A gospođo Petrović Popović, evo danas festival nauke u vašoj školi i koliko možemo da vidimo, ovde su mahom stariji razredi u toj organizaciji. Šta vi predstavljate danas i koga očekujete da to dođe i vidi? Mi ovo organizujemo po peti put, to je naš već tradicionalni peti mini festival nauke. Da, učenici starih razreda organizuju prezentaciju svog znanja, svojih veština koje su stekli u toku školovanja u višim razredima, neki malo manje, neki malo više, u zavisnosti od razreda koji pohađaju. A cilj nam je da svoje znanje prezentuju mlađim učenicima, znači učenicima nižih razreda i preškolcima, kako bi se oni afirmisali, ojačali u javnom izlaganju. Koje su tu nauke, da tako kažemo, zastupljene danas? Ove godine imamo zastupljene, kao i prošle godine, prirodne nauke, to je biologija, fizika i hemija, a sada smo upotpunili i sa informatikom i robotom. Pretpostavljam da je i kolektiv Osnovne škole Sveti Sava iz srpskog i iz hemije, fizike pomagao u ovom, da, mi aktiv prirodnih nauka, fizika, biologija i hemija smo to organizovali, ali svi zajedno radimo. U svim projektima, u svim što radimo u školi smo svi zajedno. Jeste li pravili selekciju učenika koji će biti prisutni tamo? Da, morali smo da napravimo selekciju dece, ne u nekom smislu, prvo smo tražili oni koji su zainteresovani, a posle toga, pošto je zainteresovanost bila velika, onda smo morali da odaberemo, jer bi bilo velika gužva da sva deca budu prisutna.